Pre nego što počnemo s ovim video, želeo bih da pozdravim kanal koji se zove Gamer 830, Gamer Man. Veliki pozdrav za njega, on me tražio u prošlom klipu da ga pozdravim, sad ću vidjeti u nekom klipu gdje me tražio, gdje sam ja napisao da ću ga pozdraviti, samo da ga nađem, evo da mu dam i reklamiram malo njegov YouTube kanal, mislim sad ću da nađem taj klip. Samo da vam pokažem koliko, evo ga. Samo vidite malo klipa, vidite, pogledajte. Ćao svima ljudi, evo nas u videu. Novom videu. Znači naslov klipa se zove, sad ćemo svi da vidimo. Malo ne dobijemo ništa, to tako zove naslov klipa. I sad ćemo da idemo samo u komentare, vidite ovdje 5 komentara, ja sam ovdje napisao, može subscribe na moj YouTube kanal, evo vidite, možete sami ćete i pročetati, evo mi je napisao ovdje na komentarima u radio, hoćeš po sljedećem klipu napisao da ja ću tebe, tako da sutra razim moj klip na novom kanalu i tu ću ti danas izbacio, dobro, sutra razim klip na mom kanalu, tu ćeš dobiti pozdrav, nemoj da zaboraviš da pogledaš oni što sam danas izbacio. Znači ljudi, ja sam ostavio ovdje komentar ovom liku i dobio sam poz u ovom klipu. Inače, zamolio bi ti da ti mene pozdraviš Gamer 803. Sad ću vidjeti još jedno ime kanala. Treba što rekao ovako, držim telefon. Sad ću vidjeti još jednom Gamer 803. Gamer 830, Gamer 830, Gamer Man. I aj ti mene pozdraviš u sljedećem klipu. Tako da, aj sad vama da pokažem, pre par mjeseci sam pravio klip kako dobiti pozdrav u mom nekom klipu, tako da za vas koji niste gledali prethodni klip, sad ću da vam pokažem kako ćete vi dobiti pozdrav, tako da idemo. Evo kako ćete lako dobiti pozdrav. Evo vidite ovdje, ovdje je neki onaj klip Crni čips, pogledajte ga. Tako da ja ću sad ovdje da lajkujem, ovdje sam mogu, ja ću sam sabati sad, ali to nemojte da radite. Evo sad ja nisam zapraćen na moj Maxi Pro, na moj drugi Angry Birds Plus kanal. Kliknete ovdje subscribe, prati i uključite zvonce da opet stiže obaveštenje ovako, sve. Izvinjam se, morao se stopiram, tako da napišite u komentarima subskraibovao sam ti se na kanal i lajkovao video. Mogu poz u sljedećem klipu. Tako da evo, ovaj komentar trebate da napišete. Ovo sam neću ostaviti, zato što me nervira, tako da ovaj komentar odbaci. Tako da vi napišete komentar i postavite ga. Ali možete vi uživo da mi kažete, ako mi vidite, da mi kažete da ste se subscribe-ovali na kanal. Ajde još jedan video da lajkujemo. Kao ovaj što sam izbacio juče. Ovo, brate, ovo se jako sporo čitava. Pozdrav, youtuberi, mači. Vidite ovaj klip. Izvinjaš, sam kato, mora sam, tako da... Brate... Tako da, to je to, sljedećeg klipa, kako da vidite pozdrav, ako i vi želite tako pozdrav u nekom ovom sljedećem klipu. Ako niste gledali onaj klip što snimio prije par mjeseci, negdje tamo u februaru, ako niste gledali taj klip, pogledajte ga. A ja sam ovdje samo ponovio kako dobiti pozdrav, tako da to je to što se tiče pozdrav. Idemo još jednom, nađemo taj kanal i da ga pozdravimo još jednom. Tako da, aj samo minut. Još jedan veliki pozdrav za ovaj kanal, sad ćemo još jednom pročitamo ime. Ako me nije već pozdravio, samo to da pogledamo. Gamer 803, Gamer Man, tako se zove. Ako vi to prejete na engleski, sad gledamo, nije ovdje možda slučajno pozdravio. Nije pozdravio ovaj kanal u sljedeći klip, ajde mu napišemo komentar da me pozdravi. Ovako će da bude screen. Može poz ja sam tebe pozdravio. Ja sam tebe pozdravio, što bi još mogli napišemo. Može i ti mene. Samo stavimo ovdje zarez. Ne, ovo nije zarez, brate, šta ja radim? Gde je zarez? Evo ga, našao sam, a nije ovo pravi zarez. Nebitan je zarez, ljudi. I kad, ajde sam napišem u komentaru, kad izbacim klip, vi, samo napišem, vide ćeš da sam te, ne red nego te, kako grešim kucinu,
Pozdravio. Pozdravio. Ne šta, ovaj čovjek će da vidi, čekaj samo pomerim ovo. Ovaj čovjek će da vidi sad komentar, tako da želim da mi i on pozdravi, tako da ajde da vidimo samo u komentarima, brate, ja sam ga stavio, jesam. Evo, like na komentar, znači, idemo još jednom samo da ga pozdravimo. Kanal se zove Gamer 803 Gamerman ili Gamer 803 Gamerman, tako da veliki pozdrav za ovaj kanal, to je to što tiče uvoda, a mi sad prelazimo na video, uživajte! Pozdrav YouTuberi, Maksimo, dobro došao u meni ekip, da sam mi gledao Red Twisted Snunk, prvih 5 minuta video sam pozdravio na kanal Gamer 830 Gamer, izvinjam se ako sam ti rekao pogrešno, evo izvinjam se, Trgolipa Gamer 830 Gamer, tako ga pozdravite, Gamer 830 Gamer Man u stvari. Znači to je to što tiče pozdrava, mi sada idemo na video, tako da danas sam mi gledao Red Twisted Snunk, dunk, tako da idemo da vidimo što smo mi to radili u prošlom klipu, nisam snimao jedno mjesec dana ovaj klip, to što nisam ni snimao toliko klipova zadnjih mjesec dana, tako da idemo mi malo da odigramo klipove. Da odigramo klipove, aj prvo ćemo krenuti, odigrat ćemo danas 2-3 partije. Mislim nekoliko, 4 partije ćemo odigrati, neće biti ovo toliko dugačak klip. Tako da, 4 partije igramo danas. Ubacit ćemo ovo, da vidimo da li ćemo mi od tih 4 partije odraditi neki dobar skor. Idemo. Aj ovako da idemo, moramo uspjeti i neki dobar skor, brate, nisam 100 godina igrao u igricu, tako da moramo danas odraditi nešto pametno, tako da idemo, ja sam još gore, tako da ovdje nisam u sobi trenutno, nego sam gore na spratu, tako da idemo ovako da udištimo sva vora, da ga bacimo u mlijeko, da se istopi i da popiješ malo. Idemo! Idemo! Idemo što možemo da odradimo. Ajde samo da vidimo koji ćemo skoro napravimo. Ajde! Idemo! Brate, koliko je sat, inače pola 9, ja snimam klip, brate, nije ovo toliko kasno kao nekad što snimam 2 sata klip, 2 sata noću, to jest ne popodne, da ne brci što radiš. Nekad znam snimim rano klip, nekad izbacim kasno, nekad rano, tako da nebitno je to stvar. Idemo ovo kad, nismo odradili neki veliki skor, ali nema veze, nismo odradili, brate, bitno da bi odigramo danas bar 4 partije, ako ne malo više. Vidjet ćemo 4 ili 5, vidjet ćemo koliko ćemo, 4 ili 5 partija. Vidjet ću, odlučit ću se da li ću 4 partija ili 5, idemo još jednom u ovu zemlju, tako da vidjet ćemo 4 ili 5 partija danas. Ajde. Ne, promašio sam, brate, kako ja ne razmišljam. Kako ja ne razmišljam. Idemo. Vi, brate, koliko je 2 omašena za sad? Brate, da li je moguće ovo? Idemo. Ajde. 2 puta sam obašio da za sad. Idemo. Ajde brate, moram uspjeti. Ajde, ajde. Tu manera, što sam rekao sad. Nemam pojma. Idemo brate, imam još 25 sekundi da završim ovaj klip. Da završim ovu partiju. Ok, još malo je ostalo brate. Idemo. Idemo. Idemo ovako da završimo. Ajde. Ajde, ajde. Kat. 70.890, 980 skora. Joj bože, boge dragi. Ajde, ipak da odigrao 5 partija. Ajde, odigrao još 3 partije. Da bude to 5 partija, ne bude baš onako klip, samo 4 partije. Idemo da odigramo još malo partija. Idemo. Idemo. Idemo ovako. Ajde. Ok, idemo. Ne, nisam uspio. Ajmo. Hoću uspjeti da igram neki dobar skor, inače ljudi, što se tiče ovog kako da te počinje leto. Inače ljudi, pišite u komentarima kako je vama posle koronavirusa, inače samo da vam opomenem. Perite ruke, nosite maske, držite onu distancu najmanje 2 metra. Tako da, nosite maske, perite ruke i ta distanca od 2 metra. Ima korone, brate, nemojte sad vi, ono, završio sam s koronom, radit ću kako šah sad hoću. Ljudi, čuvajte se od korone, brate, nije kraj korone, bože, ne sačuvaj. I još korona je tu, korona su srpni, brate, nije kraj, brate. Moramo se čuvati, još nije kraj korone, tako da, nosite maske, držite distancu najmanje 2 metra i tada, znate već sva pravila. Nije kraj korone, poštujte mere i to je to, završujemo s koronama, idemo samo skor.
57.000, sad smo znatno loši i skoro odradili, daj da pokušamo ove zadnje dvije partije malo više se potrudimo, malo sam više ispričao koroni, tako da, reći sam vam rekao, neću vam ponavljam, idemo da još dvije partije, da završamo ovaj klip. Brate, 10 minuta snimamo, ovaj klip će biti malo duži, ali malo više klipa je, pola klipa je, brate, kako sam pozdravio na YouTube kanal, tako da, idemo da odigramo ovo do kraja, idemo. Brate, da pokušamo ovo da odradimo. Idemo. Ajde. Idemo. Ajde, pokušamo, ajde ubaci ora, brate. Idemo. Ajde, brate, ja se brate opet ne trudim, brate, ajde moram malo više da razmišljam, brate, ovo nije ovako. Onda ja više koncentracije na ovu igricu, tako da, ora Twizzlizdunk, tako da sutra ide još jedan klip ora Twizzlizdunka da znate. Tako da, ajmo, počnu da snimamo dugo ovaj serial pa da idemo dva klipa za redom, tako da ubaci oreo. Sam mislite da postoji pesma oreo, tako i odvratan ke. Šalim se malo keks oreo, meni se ne sviđa, ali možda se nekome sviđa, tako da, ljudi, bacite, ljudi, napišite u komentarima koja vam omiljeni keks. Ja volim najviše onaj petit, znate vi, onaj keks, onaj četvrtasti, mislim kocka keks. Pogledajte vi, ukucajte petit na Google stvari, nisam ukucao tačno vrlo na Google, ukucajte petit i izaći će vam keks, izaći će vam keks koji volite, tako da na Google ukucajte. Ništa, i nastavljamo klip, slučaj da se nešto desilo, tako da, ajde nastavljamo taj keks, ipak prvo ga onaj kaže mi moj brat, tako da, jedite petit, baš je ukusan keks i dobijete, mislim, 30 komada sigurno u tom keksu, tako da, jedite ga, mislim, ako volite, ja volim i plazmu, ali više volim da jedem petit, nekako sam veći ljubitelj, ja ga jedem, brate, kad sam gladan, uzmem tako, pojedem cijelu jednu kesicu i najedem se, onda poslije ne moram da jedem 4-5 sati, ništa ne moram da jedem kad sam najedem tog petita, tako da, ako volite petit, jedite ga. I bacite subscribe na moj kanal i na ovaj kanal što sam pokazao u početku u klipu, tako da, hvala vam na svemu, ljudi moji, voli vas Maxim Pro. Idemo. Brate, ja se nadam se u ovom klipu nisam nešto puno trudio, nema veze, bar smo se zabavili. Ovaj klip nije bio ni toliko za trudnju, brate, tako da nisam se nikad za trudnio, nemojte da mislite. Znači, ne mogu ni da za trudim, dobro, šalim se malo. Još ovaj jedan ore ostao i to je to. 55.500. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ako se vidio, obavezno ostavite like, subscribe se na ovaj kanal. To je to, vidimo se u nekom sljedećem klipu, ako vi želite pozdrav, pokazati na početku klipa kako ga dobijete. I opišu u komentarima koji mi nikak se meni petit koji je progonik. Lajkujte ovaj klip, kao što je kanal, mi se idemo nekom sljedećem klipu. Ćao! I još jedan veliki pozdrav za kanal Gamer830, Gamerman. 12 pratilica, ajde sad ćemo se sad uzmu subscribe, malo subscribe, vam se prati, ajde sam da uključim zvonce sve. Tako da subscribe-ujte se na ovaj kanal Gamer830, Gamerman.